On je čovek kome ja gledam na njegovu podršku kao na podršku u tom smislu na najbolji mogući način i iskoristiti to vreme. Ja moram da razumem kako da razumem. Ima veze sa mnom, ali nema veze sa mnom. A na kojoj televiziji ste, na primer, videli negativan kliping? Negativan kliping? Televizija. Na N1 sam videla. Na RTS-u sam takođe videla. Kad? Pa ne znam tačno dan, ali sam videla. Samo na te dve televizije, to vam nije čudno? Pa ne znam, sad u ovom trenutku ne mogu, mislim, kako da vam kažem, ne mogu da vam kažem na kojih još televizija, ne znam koliko još televizija ima, ali... Mislim, ne znam, ne možete tu da se komentariše prosto, ali nešto drugo je meni tu užasno. Ja sam, kad se pojavila ta vest, odmah na telefonu i sad da otvarate te portale, na jednom portalu preko cele te naslovne strane, kako je udarao, ne znam, ćerku prevodi između nas koji treba da vodimo računa. Ako možete, ako ste mogli Marinu... Da ih tražimo po lobijima hotela. To neću. To je poniženje. Dakle, apsolutno mislim da uz svo dužno poštovanje